Garantuje 37 hiljada, naročito na, u teritoriji centralne Srbije. U Beogradu je to drugačije, jer su komunalne usluge mnogo skupe. Ali, gospođo, mi moramo u Srbiji da se ponašamo kao jedna familija. I da jedni druge pomažemo. Znači, kod nas mora sasvim drugačije da se pravi socijalni program. Ne možemo mi, gospođo, da gledamo kako direktor AIF Srbije ima 7000 eura platu i da nam priča o socijalnoj pravdi. Ili je direktor EPS-a, on se sada, Bogu hvala, svaki dan pojavlja na televiziji, 270.000 mu je plata, dinara. To je, gospođo, za Srbiju izuzetno velika plata. I on ne može da priča, on nema argumenta da priča o socijalnoj pravdi u Srbiji. Znači, sasvim drugačija organizacija. Najlepše, hvala Ranku što ste se javili. Još neko je tu, dobro jutro. Dobro jutro, Vete Rimer iz Kraljevice. Izvolite. Minimalac ko minimalac, možda je to, ne bude da je dovoljno, ali ipak mislim da nije dovoljno minimalac, no za pristan život mislim da ne bi bilo ništa manje ispod 70-80 hiljada dinara. Znači, možemo računati na neke nepredviđene okolnosti, da se nešto pokaže u kući, neki uređaj, da nešto se desi, da nije to samo, znači, minimalno je dovoljno, nije dovoljno. Ja bih rekla, ako bi bilo 70-80 hiljada, bilo bi da se uštedi. Da, bilo bi malo i da se uštedi i da se malo ode na neki vikend i sve to. I zakon o radu je dobar zakon, nije loš zakon o radu, ali ima tu drugi neki problem, rupe u tom zakonu, koje su nevidljive. Znači, u privatnim firmama pričam, znači za državni sektor je sve ok, ali za privatne firme dosta su velika ovlašćenja njima data na raspolaganje, tako da ima tu dosta problema. Danas je sunčana i topla, temperatura do 32 stepena. Prije poslije mjerenja na glavnom gradu je 20 stepeni, vlažnost vazduha 53%, previsor 997 milibara, duva i sunčni vetar brzinom do 2 metra u sekundi. Zaista vijeste, urednik Vana Celaković, pred mikrofonom Biljana Jovanović. Poslije novih vesti na talasima prvog programa radija, jutarnji program vam još jednom želi dobro jutro i kratko pre nove epizode emisije Srpske na Srpskom. Nova tema kojima ćemo se baviti do 9 časova. To je kako je prošao ove godine online tradicionalni festival Vanišnjega u Bacu. Zatim na ovom gostu dolazi Milenko Vasović, predsjednik upravnog odbora Fondacije Ebro za znanje, koja sedište ima u Kosjeriću, a koja je i ove godine raspisala konkurs za stipendiranje najboljih, a najviše ugroženih srednjoškolaca i studenta u našoj zemlji. Govorit ćemo i o pomoći našem kolegi Milenu Popovu, odavljati sve koji su u prilici da se odazovu tom našem pozivu za pomoć dobrom i dragom kolegi. A također čućemo i kako radi udruženje penzionera u Čačku. Petak je, pa naravno, i danas kviz jutarnjeg programa. To nećemo preskočiti, nema ni razloga. Kao što nekada ne preskočimo. На Сербском. На последний састанок кучного совета нашей сграды пошла минута благостания со четвертого спрата, которая радует городской частоте, да нам объясни, как удобрила музыку. Ljudi i ne znaju, pa u eko će se svašta bacili. Ali i ona nikako da kaže, gde ide papir, gde metal, šta ćemo se flašama od deterđenta, nego puno mlijeka. Reci
kažnje ostrva, čim učinkom su razočarili. Pa onda kaže, kako se to džubre sada zove reciklabilni otpad koji se odlaže pored najbliže kontejnerske lokacije i podleže sekundarnoj separaciji reciklabila i balina.